Aleksiću, sunce, kiša, sunce, kiša i dokazali ste da vam niko ništa ne može. Evo, prvi utisci. Pa evo, ja bih hteo sve da pozdravim ljude dobre volje i da pozdravim sve slušaoce i gledaoce koji ovo prate. Danas smo na 9. prasićijadi ili manifestacija od Homolja pa do Stiga, zavičajno kolo igra. Imamo puno sveta, naroda, jedni su došli da svojim učešćem uveličavaju ovu manifestaciju, a drugi su bili radoznali da vide koje će prase da bude najbolje ispečeno. Danas imamo goste iz cele naše okoline, a također imamo goste i iz susedne Rumunije, iz komune Boldur. Oni su došli također da uveličaju ovo naše slavlje i ovu našu manifestaciju. Mi smo jako zadovoljni zato što naša manifestacija iz godine u godinu prerasta u sve veću i veću manifestaciju, a sve više i više ljudi dolaze da budu prisutni, odnosno da učestvuju u njoj. Mi ne možemo drugačije nego na poljani pod vedrim nebom. Znamo da svake subote, odnosno svake druge subote u septembru mesecu se održava prasićijada. Datum se menja, ali se dan ne menja. Ne možemo da utičemo na vreme, ali mi radimo naše i mi smo jako uporni, kao što ste i videli danas. Kiša nam nije previše omela manifestaciju, manifestacija i dalje traje. I evo, mi smo sada u velikoj sali ovde i nastavljamo sa našim programom. Što se tiče takmičara koji su pekli prasiće, prasići su već bili ispečeni. To ćemo da vidimo na kraju ko je tačno pobedio, jer još nije došlo do proglašenja, ali posle toga ćemo to objaviti. Ja bih voleo i želeo bih da dam reč i našem gostu koji je danas sa nama, a to je gospodin Tatarić. On je koreograf, dolazi nam iz Temišvara, inače sada je trenutno došao sa kulturno-umetničkim društvom iz Boldura. Pa izvolite, gospodine Tatariću, vi ste prvi put ovde kod nas u Petrovcu na Mlavi, odnosno samo ovde, kod vas u Petrovcu. Entuzijazam je za mene i za nas svi iz Rumunije. Interesantno, ovo vreme, bilo je sunce, pa je došla, kada je najlepše bilo, došla kiša. Ali šta smo mi primetili, i ja tačno, niko nije otišao kući, ali svi se sakli, posle opet natrag, pa opet, pa posle smo ušli u veliku salu, da, i smo nastavili predstavu, taj program. Ovaj mini festival što sam ja vidio ovde, da vam kažem nešto. Pa nešto su Srbi tako i Rumuni, ali kažu moji igrači, jer mi igrači imamo od 70 godine kao starosti, pa i žene, a imam još 16 godine i đaci pa i studenti, je li tako? Evo ovako, oni kažu, jel, su, to je sinoć, je li, gazde uzeli po dvoje, po troje kući, da ju gostavaju. Kaže, tako lepo je primili, pa sve im dali, pa, kaže po rumunski, majstri, a šafro most ne uprimit, naučiti u kum se ne servijaska. To je, taj entuzijam, taj, ono srce dobro, to je vrlo interesantno. To je srpsko i ono, da kaže, balkanski, kad on hoće da ti pravi, ti pravi. Evo ovako, ovaj umetničko društvo iz Rumunije, to je sres Temišvar, to je Buzijaš banja, mi će sad da zovemo njino društvo da dođe kod nas. Tako je bilo i Kičevo i ne znam ko, su bili kod nas, tako. I će da ju gostimo mi. Znači, bit ćete domaćini. Stalno, sigurno, sigurno. Ali, mi imamo drugi običaj. Oni kad su vidjeli te prasici, oni se uplašili, šta je to? Pa rekao, to je kod njih. Kod nas prase vidimo samo na cinematografiju. Nema. Da, svinjsko, mesko, goveđe ima, a kod nas nema to, nije običaj. Ako Srba to postoji, a to oni toliko gledaju i su kazali, pa kako je to? To je tako, da, to je kod njih, nije, to je tradicija, ne od sad, to su godine, stotine, tako dalje. Znači, danas ste gosti, a bit ćete svakako domaćini i može li poruka dana da bude da neka pozitivna energija spaja zapravo i Srbe i Rumune?
Pa znate, ajde ovako, to je istorija kaže da. Ne, nećemo da pravimo politiku, ali onaj Srbin i onaj Rumun, to su kada, oni su kumovi. Ne uzmemo ono što aktualno, ono što je stvarno. Sigurno, mi imamo jedan sistem, vi imate drugi sistem, ali smo komšije i to mora da ostane ta tradicija. Evo to, mi dođemo ovde, oni će da dođu kod nas i to je brast, ne brasto, to je ono srčevito da kažem tako. Ja sam Milosav Tatarić, Srbin iz Temišvara, rođen u Dežanu od Moravice Stamore. Moj deda, pram deda, bio Crnogorac. Moja mati Srpkinja, to je iz Bavenište. Ja sam rođen normalno, to post Austro-Ungarska, nisam se ja rodio, 31. Pa ja sam mlad, 83 godinima. To je 38, pardon, ako okrenete, na. Bio sam igrač čitav život, tako. Sam najstariji koreograf u Rumuniju, koji sam aktivan u profesionalni ansamblu. To. Imam 60 godina od kad radim, bez da stanem. Nisam start, igram, 3 sata vremena ne stanem, verujte mi. Onda vam želimo još 60 godina da radite. Bog sreće i vama i televiziji. Nama komšija iz Salakovca i ekipa čini mi se Kruna. Pa kako napredujete? Odlično je. U koliko sati ste počeli? U 10.15, 10.20. Kakva su vaše iskustva? Da li ste i ranije bili na ovakvim takmičenjima i manifestacijama? Evo je prvi put da učestvujem ovde. Inače u Salakovcu imamo pečenjaru, tako da je ono električni ražen, tako da ono, ovo je prvi put ovako manifestacije da prisustvujem i to. Odlično, vi znači imate pečenjaru, zanima me koliko mi Srbi volimo da jedemo pečenje. Pa mnogo. Mnogo. Znači to da i kada je nešto dobro i kada je nažalost loše, ljudi uvek jedu pečenje. Da, uvek, znači šta god da bude, uvek se jede u Srbiji najviše. Evo vas ću da pitam iz prve ruke, koliko je kilogram žive vage? Kilogram žive vage je 22 kilograma. 22 kilograma. Koliko vas danas ovde ima u ekipi? Pa ja i brato Sric, dvoje. Dvojica nas. I šta mislite, kakvi su vam izgledi da danas... Važno je učestvovati, sad nije bitna pobjeda. Svakako, ali mi vam naravno želimo zašto da ne i da pobedite. Svakako srećno danas. Hvala. Thank you.
rekla da se baš neću snaći, a oni kažu da mi super ide. Prema tome, ako smo jeli pili, moramo malo da pomognemo i kod mešanja. A ovo što vidimo ovde u kazanu, to su čuvene žmare. Naravno, sada ćemo sa gospodinom Sulimanovićem da razgovaramo malo na tu temu, da vidimo kako je to čuveno i magično jelo žmare. Izvolite, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala lepa, dete. Pored mene je gospodin Miladin Sulimanović iz Kladurova. Pre svega, dobar dan i srećan rad. Hvala, dobar dan i vama. Kakva je to odeća na vama? Ova odeća ne znam ni od kad postoji, ali ja sigurno ima 20 godina. Jel kad se prave žmare, to tako mora da se obuče? Nije baš moranje, ali eto, onako u znaku raspoznavanja da je ovo starinsko, kao i ovaj specijalitet, naš vlaški specijalitet, žmare. Možete li malo našim gledaocima da pojasnite kakvo je to jelo žmare, od čega se sastoji, šta nam je sve potrebno da bi bilo ovako ukusno, toplo i lepo? Žmare su ovčije meso, kukuruzovo brašno i praziluk i zaprška sa mast, svinjska mast. Znači li to da je cela ovca otišla u ovaj kazan? Cela ovca i praziluk i kukuruzovo brašno, znači 80 kg je bila ovca. Neko mi je rekao da skoro 24 sata to treba da se kuva, je li to istina? A dobro, nije baš 24, ali 18 sati. 18 sati? 18 sati da bi... Mešanja bez prestanka, jel? Mešanja i kuvanja i sve to. I hoće li biti žmare dovoljne za sve nas ovde koji smo danas u Rašancu na Prasićijadi? Ne, ne može da stignu. Ne može po kvalitetu i ukusu neće moći da stignu. Ono što mene zanima i retkost je prosto da pričamo na tu temu, znam iz iskustva da su nekada na svadbenim veseljima žmare bile nezaobilazno jelo. Kakva je danas situacija, recimo, kada je svadba u Ranovcu, u Kladurovu, da li se nađe na meniju i žmare? Ima žmara ako se napravi svadba kod kuće, a sad većinom se napravi negde po kafanama, ima ko napravi i u kafani, ali od starine nije bilo ni svadbe, ni krštenja, ni daće, ni ništa. Znači, ako je domaćinska svadba pod šatorom? Pod šatorom, onda su žmare, i to ne jedan kazan, nego dva kazana. Vidimo bosiljak iza uvceta. Jeste, idemo na levu stranu. Šta to znači, ako je na desnu? Ne može da bude na desnu stranu, jer mora da bude, vlaški običaj treba da bude na levu stranu, bosiljak, i da miriši. E, to nisam znala, to nisam znala. Tradicija. Kad ćemo moći da probamo žmare danas? Odmah. Odmah, žmare su gotove. Naša televizija će svakako i to degustirati. Inače, ova vrsta specijaliteta, ova vrsta hrane, ne zna se otkad postoje. Čuo sam od mog deda i šta znamo od koliko da ove žmare postoje već pre Turaka, pre dolaska Turaka kod nas u Srbiju. Tradicionalno jelo. Tradicionalno etno jelo. Znači, tradicionalno etno jelo. Znači, nema ništa kupljeno ili začinjeno, ovo je samo mast. Mast i ovčje meso. I prazni luk i ovaj kukuruzovo brašno. Da, da, evo vidimo i mlade naraštaje, znači i mladi pomažu u pravljenju žmara. I mladi. Moramo da učimo i omladinu. Hvala vam na ovom razgovoru i što bi rekli za kraj, pofta buna!
Pored mene je, pretpostavljam, i najmlađi učesnik današnje manifestacije u Rašancu, Nikola Janković iz Velikog Laola. Nikola, pre svega, dobar dan. Dobar dan. Koliko imaš godina? 12. 12, upa ti si veliki momak. U koji si razred? Šesti. Šesti razred. I koliko dugo ti već sviraš violinu? 9 mjeseci. 9 mjeseci? Pa ti si skoro počeo. I kakvi su tvoji utisci? Kako ti se dopada? Lijepo, dobro je. Reci ti meni, Nikola, kada si ti poželeo da sviraš violinu? Jesi ti možda video na televiziji, možda si video onog Čiku, Stefana Milenkovića ili nekog drugog, pa ti se dopalo? Kako je počelo? Samo jedno jutro sam ustao i rekao sam mami i tati da ću da sviram violinu. Jeste čuli ovo, svaka čast. I mama i tata su te naravno podržali. Ko je tvoj nastavnik? Novica Stojimirović, on je tamo. Tu je znači i nastavnik sa tobom, došao je da te bodri, ti ćeš naravno posle i učestvovati. I šta je to što si prvo naučio da sviraš? Prvo što sam naučio da sviram je Užičko kolo. Užičko kolo, bravo. Kada su neke manifestacije u školi, da li traže profesori isto ti sada da sviraš? Da, da. Mm-hmm. I ima u školi tri muzičara, ja, jedan što svira harmoniku i jedan što svira gitaru. Bravo. Jesi bio možda na nekom takmičenju ili tek planiraš? Bio sam na takmičenju selu Velikom Lalu, bio sam na manifestaciji Točak u Kuli. Bravo. I tako kada nastupaš negde, je li ima malo trema? Malo. Malo, ali ništa strašno. E, a ono što mene zanima, znam da ono kada sviraš gitaru pa kažu da si glavni frajer, a kako devojčice gledaju baš kada ti sviraš violinu, ali mi se dopada to? Pa... Ja mislim da da. Dobro, Nikola, drago mi je, hvala ti na ovom razgovoru, puno uspeha ti želim, da budeš poznat poput Stefana Milenkovića, zašto da ne, i uspešniji. A šta ćeš ti nama svirati, naravno, za sve gledaoce televizije Mlava? Ovde kad nastupam ću svirati Ivanova korita i Moravsko kolo. A sada ovde nešto za nas. Jutros mi je ruža prosvjeta. Bravo, izvoli, slušamo te. Od ekipe Društvo pčelara Mlava, Petrovac, ja kažem sa kim ćemo razgovarati, a oni kažu sa sekretarom. Pa sekretare, kakvo je stanje, kako ocenjujete, hoćete li biti današnji pobednici ili ne? Ja sam Bojan Nikolić, sekretar Društva pčelara Mlava i evo reći ću par rečenica ispred našeg društva Petrovačkog. Mi smo došli da pobedimo. Organizovali smo se, kao što vidite, možete snimiti i naš sto ovde. Nema greške.
pobeda je tu. A, da li ste prvi put na ovakvoj manji? Prvi put se takmičimo, ali smo se naoštrili bez problema. Šta to znači naoštrili? Znači, ako pogledate naše prase, koje je prva liga i očekujemo prvo mesto, upravo je puk, sad sam vidio. Kažete da je prase prva liga, a gde ste ga kupili? Prase je poreklom iz Pankova. Rasu, onda mora da je dobro. Ne znam, verujte, ali izuzetno kvalitetno, probat ćete posle. A ono što mene zanima, pa protekcija je protekcija. A, kakvu funkciju danas ima moj komšija Ljubomirović? Ljubomirović je glavni odgovorni za loženje vatre, za sipanje pića i za moralnu podršku cijele ekipe. A, to je svakako važno. A, videla sam od nekih ekipa da posipaju prasence nečim. Imate li i vi neke rituale, neke običaje? Mi smo to već uradili, još jednom ćemo, ali to je tajni sastojak. Aha, tajni sastojak. Pored ljubavi i tajni naravno, sastojak još naravno. Jedan. A, naravno, ja vam želim puno sreće danas. Hvala vam. Dođete da probate pečenje. Svakako. Ako pobedite, mi ćemo pojesti pola praseta. Pobedit ćemo sigurno. Moji gledaoci, šta je kolegijalnost? Ekipa Mesna zajednica Rašanac pozvala je u pomoć gospodina iz društva pčelara Mlava. Pa kakva je današnja situacija? Kako ocenjujete koliko će još ovo divno prasence morati da se okreće? A još jedno sat i po vremena najmanje, zato što malo i duva vetar.
i prošle godine smo pekli dva, jedno nam je zagorelo i sad malo sa opreznošću vrtimo, okrećemo i tako. A zašto je zagorelo? Znači to da niste dobro i često okretali? Nije, bila je jaka vatra, imali smo malo niske soške, bilo je blizu vatre i desilo se što se desilo prošle godine. Dobro, recite vi meni, šta to gleda žiri, na šta obraća pažnju i da bi jedno pečenje pobedilo, šta je neophodno? Žiri, koliko sam video po ovih prošlih godina, pored plećke kad raseče, prođu sa kašikom i onda pogledaju da li je masno, da li ima masti, da li ima sluzi one i tako to. I posle gledaju malo kožu, da li je ispucala, da li je normalno lepo pečeno, što se kaže da nije živo i tako. Koliko često se i na vašoj trpezi u kući nađe jedno ovakvo prsence? A mnogo puta prsence, jagnjence i tako. Rođendani, slave, zavetine i tako redom. Svaka vam čast na kolegijalnosti što pomažete prijateljima iz druge ekipe i naravno srećno. Hvala vama, također prijatno. Smo znali gde malo duže da se zaustavimo, a to je kod ekipe Lovci iz Rašanca. Ovde, pored dva divna prsenceta i nekih domaćih kobasica, vidimo i kačamak, pa da čujemo recept za jedan dobar rašanački kačamak. Pa evo, pa ništa, vodu, so, vodu, so i brašno, to je to. Jel vaše brašno domaće? Jeste domaće brašno, da. I koliko sad to tako treba da se meša i da se krčka? Pa 15 minuta da se meša i tako. A ono što mene zanima, zašto skoro sve ekipe imaju jedno prase, a vi imate dva prase? To šta to znači? Nas više ima tu za to. Više vas ima, znači velika ekipa. Više nas ima, da, velika ekipa i za to. Da li ste i prethodne godine bili na ovoj manifestaciji? Jesmo, od kada je počelo, svake godine u Petrovcu smo bili isto. Kakvi su utisci, da li je bilo nekih nagrada, osvojenih mesta? Imali smo prvo mesto, valjda prvo i treće smo imali. Odlično, odlično. Pa tako vam naša ekipa želi i ove godine da... Nalazimo se pored jedne posebne ekipe, ekipa Kalaba iz Kamenova. Pa dragi moji Kamenovci, kako napredujete danas? Za sada još uvijek odlično, za dalje će da vidimo. Da li ste i prethodnih godina učestvovali na ovakvim manifestacijama? Jesmo, ovo nije treći put kako učestvujemo. Je li bilo neko osvojeno mesto? Jeste, drugo mesto je bilo u Kamenovu. Pitala sam i druge ekipe, pitat ću i vas. Šta je to što žiri gleda i na šta obraća pažnju pa kaže, ovo pečenje je najbolje? Pa to bi žiri najbolje mogao da odgovori. Po mom mišljenju je kako je ukus pečenja, kako je kožica i kako je meso, naravno, a kakavo i prasi. To je žirija da odluči. Šta znam da ja kažem, u principu svaki ima svoje mišljenje. Gledam vas nešto danas, pa jel volite vi da jedete pečenje ili ne? Ma ne, mi smo samo veliki gurmani. I svakako najvažnije pitanje, jel prase iz Kamenova? Ne, prase iz Knježice. Pobeglo preko Kaline. E pa obzirom da je pobeglo, bit će to neka dobitna kombinacija. Smeši se vama neko mesto, vidim ja. Momci, Kamenovci, srećno. Hvala. Thank you.
došli ovde veselo, ekipa Milunče kaže naše prase je pobedničko. Po čemu vi to zaključujete? Jer imamo najlepše, najmlađe i najpametnije prase. A po čemu najpametnije? Pa iz dobrog gazdinstva prase. Je li iz vaše gazdinstva? Nije moja, iz susjedskog gazdinstva, ali najbolje prase, zato i najlepše belo je, a mi smo došli da pobedimo. Kad dobri momci, dobra ekipa, dobro pijemo i dobro jedemo i dobro pečemo prase. A dobro, ono što mene zanima, vaša ekipa, koliko dugo je jurila ovo pametno prase? Pametno prase, samo 3 dana smo jurili. Jer ono... E onda jeste pametno. Pa normalno. Jeste, ali on nije dobro znao informaciju, mi smo pobednici. Vi ste pobednici, daj Bože da je tako. Ako budete pobedili, naša ekipa će vam pojesti pola pametnog praseta i šta ćete onda? Ništa, dozvolite da vam kažem, dođete uvek da pojedete vi to prase. Kod nas da budete stalni gosti i da stalno mi pobeđujemo. Jeste bili i prošle godine normalno, ovde u Rašancu? Normalno, preprošle smo bili drugi, a prošle smo treći bili. A sad ćemo godine budemo prvi. I uvek ste imali pametno prase? Normalno. Dođite kod nas na to pametno prase da ga pojedemo svi skupa. Doći ćemo, srećno vam bilo. Se zaustavili kod ekipe Slatka tajna. Pored mene je gospodin Dobrica, pa da čujemo, jesu vaši prasići slatki stvarno? Pa ja mislim da jesu, ali ne mogu ništa da vam kažem dok ne probate. Znači, da osetite taj ukus prasadi, ja mislim da jesu slatki. Jeste bili i prošle godine ovdje u Rašancu? Ne, meni je ovo prvi put na ovoj prasijadi i ja sam prezadovoljan sa organizacijom. Verovatno je to mesna zajednica Rašanac, ja sam prezadovoljan, a vidjet ćemo za iduću godinu. Ko čini vašu ekipu? Koliko vas ovde ima? Evo, predstavite vaše kolege, molim vas. Pa, moje kolege su sa leve strane, moj kolega Tasić. Dobro. Sa moje desne strane, kolega Gligorijević i ovaj moj kolega Dimitrijević. Dimitrijević. Da. Dobro, recite vi meni, rekli ste mi da imate uzgajivačnicu prasadi. Da. Kakav tretman oni traže? Da li traže nešto posebno da im pričate ujutru kada ih hranite, pojite? Kako izgleda jedan njihov dan? Da li negde idu u šetnju? Ajde malo opišite mi kako je to u Burovcu. Ne treba da im pričate ništa. Hrana će sve da kaže, verujte mi. Znači, traže posebno kvalitetnu hranu i onda se rezultati vide na licu mesta. A inače, traže da im posvetite pažnju, da ih mazite, inače što se tiče priče, oni su svesni toga kad uđete u objekat, znači sve to na miran način kad uđete i traže pažnju, inače to je rasa Pietren koja je malo, da vam kažem, nežna rasa i specifična i prema tome oni traže takve uslove. Znate šta, moram da vas pitam još nešto, od jednog vaše kolege sam čula da oni nisu baš poslušni kad se zaljube, na primjer, jel ima istine u tome? Pa da vam kažem, postoji mogućnost, i da vam kažem, postoji mogućnost i vi ste 100% u pravu, jer ja nisam poslušan kad se zaljubim, i ja poslije imam probleme sa suprugom, ali ko to može da spreči? Ajde, recite mi ko može da spreči, to ne može da spreči, priroda je pobedila uvek, i uvek će pobediti, drugo da vam kažem. Hvala vam na ovom razgovoru, ekipi Tehnički pregled Tasić, ekipi Slatka tajna, želimo puno uspeha i naravno probat ćemo pečenje. Hvala i vama i da ste mi živi i zdravi na drugu godinu. We'll be right back.
reče da smo najlepše i najslađe ostavili za kraj. Zlatne ruke Kladurova, pre svega dobar dan. Dobar dan. Šta je to što danas imamo na meniju iz Kladurova? A nema šta nemamo. Imamo slano, jedan mali deo i naše čuvene breskvice, pa naši čuveni suvi kolači, pa štrudlice, pa rolnice i ajde ovde će Dragan to da snimi da se vidi, da ne bi sve ovako redom nabrajali. Leto je već u veliko za nama. Kakva je bila turistička ponuda i gde su sve žene, vredne žene iz Kladurova išle ovog leta? Pa ovog leta zbog ovih dešavanja u maju nismo nešto mnogo otišli jer su mnogi manifestacije otkazali, već znamo zbog čega. Bili smo na stiško po selo u Zaovim, tamo smo pobedile sa jednom starinskom hranom koja se pravi od divljeg spanaća ili kako se na vlaškom kaže šćir. To je pravila Vera i Dragica, one su to i smislile i dobile su prvo mesto. Bile smo na Bačijadi, isto Vera i Dragica su pravile, one dve znaju same koje su pravile breskvice i po oceni Nade Macure su isto bile prvo mesto. Evo, prošlog vikenda smo imali manifestaciju i u Dolovu i u Uzdinu. To je neko naše tradicionalno prijateljstvo, one dolaze kod nas, mi idemo kod njih. Dolovo je štrudlijada, čuvena štrudlijada, tamo smo bile, Uzdinu je izložba narodne nošnje, Uzdin je rumunsko selo u Srbiji i oni imaju prelepu nošnju, to vredi videti, stvarno, nešto što ne može da se opiše, stvarno je lepa ta nošnja i još su dodali jela od krompira, pošto se Uzdin tradicionalno bavi proizvodnjom krompira, tako da je izuzetno lepo bilo organizovano. Kako će biti jesen za vas i šta vas očekuje do kraja godine? Pošto smo i našu manifestaciju prošli koja je bila zadnju nedelju u julu, sad i imamo možda 4. oktobra Kovačicu, to je onako što sigurno znamo i sigurno bude sajam etnohrane, sajam zdravlja i neki drugi sajmovi, ali ovo nam je Kovačica 4. oktobra, tamo idemo, isto je lepo, sa njima lepo sarađujemo i evo zadnji nam je posle sajam etnohrane, pa ćemo da vidimo, tamo smo uvek gosti kod gospođe Lepe Dibronego, ona je urednik praktike, mi onda idemo tamo i izlažemo našu staru narodnu nošnju, vlašku i srpsku i neke naše rukotvorine. Znači na najljepši mogući slatki način vi predstavljate našu opštinu, što je najvažnije? Da, predstavljamo stvarno. Ja mislim da nije bilo maja i ovih poplava, da bi to bilo mnogo, mnogo bolje ove godine, ali sami znamo šta je. Svi smo se malo stegli, pa šta ćemo? Hvala vam na ovom razgovoru i naravno vama i vašem udruženju. Puno uspeha želim. Hvala i vama. Thank you.
godine Rašanac je bilo selo u kome se najviše prasadi okretalo. Bilo je različitih, debelih, mršavih, srednjih, zaljubljenih, ali svakako ono najukusnije je pobedilo. Gledaocima televizije Mlava, veliki pozdrav sa Prasićijade iz Rašanca.